Goca Džeferović uzima pare od dede iz inostranstva. Uzela ozbiljne pare dede iz Švajcarske, a sada ide dalje. Pa znaš kako, da sam uzela te pare, pa sigurno ne bi ovoliko radila, da ti kažem pravo. Ma ko je taj deda? Ma kakav deda? Deda ne postoji, bre. Mislim, kakav deda? Deda ne postoji. Da postoji, ja ne bi radila, bi živjela kao gospođa, pa bi išla u bazen, tamo ne bi se spuštala ni s k***, što bi ja rekla. Nego bi ja išla na more, ja bi išla na planine. Ja bi se malo modirala, ne bi od ništa pravila nešto, šila sama sebi. Razumeš? Ali dobro, narod to tako voli, znaš. Valjda im je lakše da to tako prihvate. Lakše im je da to prihvati, da. Znači, ti nemaš nikakvog dedu iz Švajcarske? Nemam. Nemaš? Nemam. Kaže, god sam uzimala para. Odakle, bre, novinarima to? Pa dobro, oni to valjda vole tako da... Pa dete što ne rače iz Pariza? Što mi nije... Pa ne, ne, nema veze. Nego što nisu mi ranije rekli da znam gde je deda, pa da odem da uzmem te pare, bre. Pa da ne moram ovoliko da radi. Goco, da li ti je nekada neko nudio novac za seks? Pa ne sjećam se toga. Ne sjećaš se? Iz ljubavi da, ali za pare ne. Znači, nemaš te nepristane ponude? Nemam nepristane ponude. Nemaš. Uf, jao, Gordana, znači, od tuge do ogromnog smeha. Ali to si ti. Da, to sam ja. To si ti. Ajme dalje. Dosta je više. Oglasila se Goca Džeferović nakon Anđelovih optužbi da je ona uništila njegovu i Teodorinu vezu. Eto. Eto. Bilo je tu svega i svačega, da ti kažem pravo istina. Anđelova mama Ljiljana nije podržavala Teodoru. Nikad nije uludila. Zašto? Pa nije nje nivo. Mi smo Rankovići, su peta beogradska familija i oni su nešto iznad i njima ne odgovara Teodora Džehverović iz Kačareva. I Goca. Goca pogotovo. Britka. Seče. A sve tajne njihove saznala. A šta si saznala, Goco? Pa nema veze, neko ostane. Znaju oni šta sam ja saznala. Dobro, reci mi jednu tajnu. Šta sam trebala da saznala? Ne može, pa tajna njihova, ne može to da se... Ja sam je saznala i dovoljno što sam je ja saznala. Ali mislili su, znaš, tako će da prođu sa mnom. Ne može to sa mnom tako. Ja kad udariš na moje dete i kad me gađaš tamo gde boli i kad pričaš neistinu, onda morala sam sve da prokopam. Ali želim im sve najbolje, i njemu pogotovo. Pa ti sada kažeš da vi niste njihov nivo. Ne. Da, ali, na primjer, eto i njegove majke, sin je također bio u realitiju i isto je realiti učesnik. Pa nivo. On je jako veliki nivo. Aha, dobro. Da li je istina da je u tu vezu negde upletena magija? Ne, to nema. To nije istina. Ja prva ne verujem u magiju. Dobro. Znači, ja stvarno ne verujem. Misliš da nije ništa? Boga verujem, ali u magiju ne verujem. Dobro. Znači, eto, to je to. Bili su, eto, mladi, tu su se zaljubili, ne mogu da kažem, voleli su se. Ja prva kad sam ušla unutra, podržala sam jer videla sam stvarno da se zaljubila, ne mogu da kažem. Ti si njih podržala, ali si im branila da imaju seksualne odnose? Pa, da, jesam, da. Zašto? Pa, to još da vidim na televiziji, pa ja bi je skalpirala. Da ti kažem, ostala bi bez skalpa, bez cele one njene duge kose. Znači, to nikako nisam mogla da... Stvarno? Ne bi mogla, majke mi ti kažem, da podnesem. A da nisi ušla, zamisliš da li bi se desilo to? Mislim da ne bi. Da je ona znala moj stav. Šta mislim o tome. Ali onda, kad smo poslali pismo da podržavamo, pre nego što ću da uđem, videla sam se jednostavno stvarno da jedan drugome puno znače, onda sam podržala. Shvatili smo da je to tako, ali pokazat će vreme kad budu izašli šta je, da li su za jedno, za drugo ili nisu, kao što je pokazalo vreme. Dečko koga je Teodora javno prevarila, je li tako? Kristijan, misliš na Kristijan? Kristijan. To je, prevarila ga sa Anđelom. Jeste. To svi znaju. Ti to nisi mogla nikada oprostiš. Mislim, u tom periodu. Da, da. I mene zanima, ti sada, na primjer, kad bi vidjela Anđelovu mamu, šta bi je rekla? Ma nema šanse, ne bi prošla bi pored nje. Ništa? Ne. To je već davno ispričana priča. To je gotovo, to je kraj, to je to. Je li Teodora bila srećna u toj vezi? Pa kako da ti kažem, mislim da na početku da je bila srećna veza i da ga je volela. Jeste on duševan, ovako miran, povučen, nemotivac u duši, ne mogu da grešim dušu, ali shvatila je da ne treba da se bori sa njegovim depresivnim krizama, sa njegovom porodicom, da je njoj karijera ipak na prvom mestu i nema potrebe da se krije i da krije svoju ljubav jer je čista. Prema tome,
Mislim da je ona sama prekinula kad je žela to da prekine. Ti si se javno izvinjavala Kristijanu? Jesam, da. U Teodorino ime? Da. Ti si podržala tu vezu, ali si se izvinjavala i nije ti bilo pravedno? Pa nije da ti kažem, zato što možda da ga nisam upoznala, možda bi drugačije sve to bilo. Da. Jel te zvala Kristijanova majka posle toga? Ne, nisu me zvali, ali ja sam se, na primjer, čula mjesec dana dok je sve to trajala, ta euforija i to što mi je dečko rekao jeste da je javno izblamiran, ipak je on bio neki futbaler da igra za reprezentaciju Hrvatske i nije bilo ko i nije bilo u redu. Jel se Teodora nekad izvinula njemu? Pa ti kažem i nje, pa nije izvinila, ali želala bi, ima tu želju potrebno da se vidi s njime i da se izvine. Ona kaže da bi volila da ga vidi, da ga sretne i da se izvini, da mu kaže ono što je leži na duši. Treba da se izvine. Da. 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 To i ti misliš. Posle toga kažu biznismen Ćazim Osman iz Poreča. Pa eto vidiš, na primjer, to se desilo, sad na primjer u Poreču se desilo, Ćazim je tamo živeo i znam sve kako je to počelo. Ali ona, eto, na primjer, za neke stvari, na primjer, ja njemu ne mogu da oprostim, jeste ona njega javno izblamirala i ja to stojim i nisam je ni podržala i osudila sam je zbog toga. Ali on je sad nastoje, mislim da je to bilo njegovo maslo da je javno izblamiran. Na neki način, mislim da i on sada to tako ne misli, ali kad je čovjek povređen, on je bio jako povređen. Znači, što je to uradila Teodora, javno što ga ponizila, da nije bilo sredstva kako će da je povredi. I uspio je. Ne ljutim se, ja kažem, mislim. Ti sad to pričaš konkretno o kome? O Kristijanu, da. O Kristijanu, da. Da. A šta je sa gospodinom Ćazimom? Pa znaš kako, Ćazim tamo, kad je otišla ona u Poreč da radi, oni su... Ona je kod njega bila 2,5 mjeseca. Ne, nije ona bila kod njega. Ja sam oko pročitao u jednom intervju, da je bila 2,5 mjeseca, da je ona tamo uživala, zaradila novac. Jeste, kako da ne, jao, da, uživala. Ona je otišla sa Invivom da snimi spot Kulira. Dobro. Sandra se igrom slučaja s njime upoznala negde na splavu gde su upoznala kako se znala Sandra s njime Nest, menadžerka njena. I čovek je rekao za potrebe nešto ako treba, za potrebe spota, mislim da je Vuk Mob tamo išao da snima spot. Za potrebe, ona je bila tada menadžerka i Vuk Mobu, da tamo potrebe spota može da iskoriste njegov kasino, hotel i šta ti ja znam. E, oni su otišli tamo i ona je upoznala odmah i upoznala Kristijana. Jer tada je imala dugogodišnju vezu i raskinula je, 2 mjeseca pre toga je raskinula sa tim dečkom s kojim išla 3,5 godine bila u vezi. I onda kad se vratila, ona meni kaže, zaljubila sam se, tamo postoji taj Kristijan, taj dečko, ovo, ono. Ali u igrom slučaju, pošto su snimali kadrove u kazino, Kuliram, ima i delove kadra, dobro, Kuliram iz njegovog kazina, ona je upoznala njegovu devojku koja se zvala Doris. Isprijateljile su se, mlade su, isto su tu godišnje, družile su se, 2-3 godine mislim da je Doris bila starija. Družile su se i ovo i ono i tako je tu Kristijan upao u tu šemu. I vratila se i rekla mi je, ja sam se zaljubila, zato što ja sam živjela u Poreču. To sve opet, sve nekako to vezano. Ja sam tamo rodila Savu. Dobro. Razumeš? Da. Ja sam emotivno i dan danas vezana za to mesto. Jer sam tamo živjela 8-9 godina u Poreču. Jasno. I ja kažem, znam taj mentalitet tih mladića tamo, znaš kako oni to, jednostavno tako im je turistički i oni upadaju lako u vezu kad prođe sezona, oni to zaborave i tako to ide, to kod njih. A šta radi Ćazim u cijeloj toj priči? Ćazim ima hotel i... I to se snimalo u njegovom hotelu? U njegovom hotelu, da. Da li je Teodora bila nekad sa njim? Teodora u životu nije bila s njime, niti bi ja to dozvolila. Ne bi dozvolila? Ma ne bi dozvolila. Zašto si ti javno, dok si bila reality učesnik, jednom si izjavila da si ti bila sa Ćazim. Pa ja kažem, sad ću kažem ja, kad oni kažu, on je rekao da je bio s njom. Ja ću kažem, pa čekaj, ja sam bila tamo u Poreču s njime, pa sam ja bila s njime, razumeš? U to vreme, zato što je on bio klinac. Da li je Ćazim finansirao nešto u Teodorinoj karijeri? Pa nikad ništa niko nije finansirao. Da su finansirali, prvo da im malo imaš mozga, za svaki njen spot. Dobro. Prvo, koje je snimljen, cela, ništa pravljeno nešto. Kad ti živiš sa takvim nekim budžovanom koji ima lovu, ti ne trebaš da brineš ni o godišnjem odmoru, ni o garderobu, ni o stalingu. A ne ja odem u second hand, na primjer, za Kristijana Greja. Sama sam od ništa pravila nešto. Ti si sašila? Pa ja u second hand sam otišla onaj crni komplet, kupila jaknicu, farmerice i sekla, napravila šorc, 1500 špenadle onih nadenula, cela kostimografija i ono što je nosila, to sam radila ja.
Da li i danas šiješ? Da, šijem, ali sad manje nešto šijem, na primjer, za nju. Ima sada, jer zauzeta sam puno sa Savinim, što šijem za Savu, tako da javljaju se normalno i ko je kvalifikovan, što bi ja rekla. Dobro. Tako da rade drugi isto za nju. Dobro. Nešto uradim ja, ali više sad ima ko je zadužen, možda platiš, plati i neka rade drugi za tebe. Koliko zarađujete od Ora mesečno? Nemam pojma da ti kažem. Stvarno, Goca? Ne, ne diram u njen novčanik. Ja sam samo uticala, razumeš, da ona ima taj svoj novčanik i da taj njen talenat bude. Dobro. Da se eksponira taj, da, što ja kažem, Bog ti podario talenat, tebi da li će da ga iskoristiš. Jeste. Zarađuje, da kažem. Da, sad ti meni reci, Goco, jel dođe ona pa baci 500 evra mami na sto, kaže, izvoli mama za ono što si stavljala one špenagle, evo ideš da kupiš. Jeste, uvek ona to kaže. Stvarno? Da. Evo sad je došla pre neki dan. Ja sad za Božić po 50 evra sam svima dala. Opa! Napravila sam ručak. To je nešto što ja mogu tako njima. O, onda svima smo trebali mi da idemo paketić, kod Goce na Božić sljedeće godine. Svi kod Goce za Božić. Za Božić po 50 evra sam im dala. Razumiješ? Svaka čast. I ništa, ona neće da uzme. Kažem, to je od mene. Ti moraš da uzmeš što ja tebi dajem. Ona je došla posle dva dana i da ti kažem iskreno, podelila meni i tati je dala po 1000 evra. Evo. I nemoj da ideš više da radiš, ali evo ja opet sutra idem da radim. I rekao sam, neću više iz ove drugarica, koja je tamo glavna, aha, nema ko da radi. Stalno me uvote na tu foru, nema ko da radi, nema ko da radi. I evo sutri Goco, da li te odora tebe i tvog supruga donekle izdržava? Ne, ne izdržava na nas. Znači, ja to ne mogu sebi. Ja kažem, ona se to ljuti, kaže, nemoj da radiš, ja ću da dam pare za tebe. Ja kažem, bit će možda trenutak kad neću moći da zaradim, pa neka ona ima. Neka stvori kapital, ono što ja nisam mogla sebi da priuštim. Jasno. Stan, ona je to sebi je priuštila sa svojih 25 godina. Jasno. Da sebi kupi stan.